čini to. A šta kažu oni njegovi neprijatelji? Kaže, ubićemo i njega i Lazara. Dakle, nikada nije lako za zločinca da bude, zato što je on otišao u tome. E, a nikada ne mrzeti neprijatelje, Hristos kaže, ljubite i neprijatelje svoje. Molite se Bogu za one koji vas gone i činite dobro onima što mrze na vas, da budete sinovi oca vašega, jer njegovo sunce sija i zlim i dobrim i kišu daje pravednim i grešnim. E vidite o čemu se radi. To nije jedna emocija, jedno osjećanje. Ide on da ustaša sa nožem ili manjem da mu ubije ja, gde si brate? To nije to. To mu je shvatanje da je taj zločinac, da on ne zna šta radi, što kaže Hristosa krsta. Ona narod se ruga njemu, raspeto. A on se moli, ako sin boli, sidi iz krsta pa da verimo. A on se moli, pa ga oče, oprosti im, ne znaju šta rade. Jedna ih jedan put došao sin Boži na svet. Oni mjesto da iskoriste, on uđa pa razapeli. Kako i taj zločinac, taj što je bacao u jame, što je i u Jasenovcu ubio na takav način zločinac. On je metnuo sebi na glavu oglavinu, kao ono konju što se stavi da gleda samo jednom pravcu. Ili je sam metnuo, ili su mu drugi metnuo pristao. I on ne vidi da srlja u propast. Svakle. I da na taj način i svome narodu ne može da učini korist. Svatate li to? E, a mi to vidimo. I mi žalimo njega što će propasti ako se ne pokaje iskreno pred Bogom i ne izmeni. I ta naša žalost da činimo što molim da se on, da on to shvati i da molim Boga da i on učini razne nasilje, da on shvati, to je ta ljubav prema neprijateljima. Ne, to je naj... Ali to je, sinko, ono što kaže Marko Miljanov, vojvoda crnogorski, o čovjeku i junaštvu, napisao, naučio 50 godina uči da čita i piše, pa napisao nekolike knjige pod naslovom čovjeku i junaštvu, pa kaže, junaštvo je da branim sebe od neprijatelja, a čojstvo da branim neprijatelja od sebe. Zadate li to je to evanđelje. To. Rečeno samo našim načinom. Braniti neprijatelja od sebe. Ni prema neprijatelja sam biti nečovek. Sveti Petar Cetinski, koliko sati nećemo moći... 7 minuta. Koliko? 7 minuta. 10 minuta. E, pa to će doći i vladika Stefana. E tu je, šta sad da učinimo? Pa, ako više nemamo vremena, ja sam mislio još kratko da prokomentarišite priču o bludnom sinu, koja isto tako muči mlade vjernike, jasno znate je. I sad. To je... Zašto jednog sina voli više koji ga je izdao, a ne onoga koji je stalno bio sin? Da. Tumači kažu, kad bi ceo Novi Zavet, sva nauka Hristova nestala, ostačuvala se samo priča o bludnom sinu, da bi nam ona u malom mora izneti celokupnu nauku Hristovu. Šta je greh? Greh je okretanje leđa Bogu, Otcu i idanje u suprotnom pravcu. Šta je pokajanje? Svata je da idem u ambis, u propast, okretanje za 180 stepeni i idem sada Otcu. I onda pokajanje je pravo ne traženje izgovora, koje kakvi propadice su mi na to nagovorilo. Ne, ja sam kriv. Oče, nisam više dostojan se zovem tvojim sinom, greši nebu i tebi, a ne primi kao jednog od tvojih slugu. I otac od radosti prima ga i naređuje da se zakolje tele ugojem, da se radujem i veselimo, jer ovaj moj sin izgubljen beše i nađe se, mrtav beše i ožive. Onaj mlađi sin koji je bio sa ocem, kad je čuo o čemu se radi, došao do kuće da se šta je zove u slugu, on je kaže, radost jer je tvoj onaj mlađi brat došao i otac od radosti naredio da se veselimo i radujemo. On neće da uđe. Rekao što ocu, otac izađe, a sin će da kaže, taj stari, oče,
Za svaku tvoju zapovjed ispunjavao. Nikad mi nisi dao jare da se proveselim sa svojim društvom. A kad dođe ovaj tvoj sin koji ti je propstuo imanje sa propalicama, ti si naredio se da kolitele uvenu. Ovaj tvoj sin. A onda je gledaj. Sine, ti si uvek sa mnom i sve moje tvoje. Ali je trebalo radovati se ovaj tvoj brat. Izgubljen beše i nađe se, mrtav beše i ožije, pa zar da se ne radujemo. Svaka trpi tu dubinu toga. Često smo i mi takvi, oni koji su na dobroj liniji, ne mogu da shvate. Nego mržnjom prema tima koji su bili skrenuli, te onemogućavaju njima da se vrate, a i sebi onemogućavaju. Nego ljubiti i grešnika, ali da mu negre, evo nam radit će sve, prostite, zadržat smo se.